Jeste, dobri ljudi, šta se radi kod vas, Arhita? Stavim story. To Nino, da se se okupi. Opa, vidi ljude što su tu, e. ZZ, Dora, pozdravic, XF1, R3, pozdrav, Leo Mezga, pozdrav, Čendiz Glavić, nago, tako da će, pozdrav, Mate Kiro, pozdrav, Maja Makica, pozdrav, Đorđe Dimitrijević, Đole, pozdrav za te, vrat moj, Kario, pozdrav. Ko je što, Zeus Gamer, da server upalio, koji server, ne znam. Ne znam, ne igram ja na tom serveru. Pozdrav, Dora, tu si bila već. Anxi26, pozdrav. Šta ćemo špekat, to ćemo špekat, CSGO. Nazar. Nazar, idemo špikat CSGO. Hoćemo vidjeti. Opa, najski stream, mogu da ubacimo neki komentar. Ja sam moram da prefiksavam ovo. Ne, sad ćemo mi to sve odraditi. Bezamo špikat malo. Dede mraze, dede mraze, dede mraze, ajmo lajkuti stream, da ću ajmo što više lajkova da naguramo sad. Kaže veliki pozdrav Stefana Mitrovića za GP-a, najveći pozdrav ako hoće. I da si u kusanče, Mina je kači, srećno ovo, i tebi isto, srećno. Šta su na YouTube-om? Sada će mogu na sve najče niko, sve naj niko. Moja makita, i taj bistu. Reći je pijavka na YouTube. Jebi ga. Šta sam teo? Da. Moram ovako da uđem. Da čitam chat odavde, boš mi mnogo lakše. Lajkujte svi stream ko nije, svi. Svi like, subscribe. Gdje ste, moje sandalice, gala sandala ovdje. Samo šta sam te našao na tada uredim, da. Evo ovako, evo to je sve cool. Možda CS.
好喝。Se metto adesso tutto funziona, sì. Allora ti immagino con me, con la dislike qua, non è un problema, non è un bit. Cioè, insomma, non si vede stream. Да, мора ма пита ради ма, но не се опича. Тамо да видим како ќе ми CS, оно. Че мора да овако. Mogu sad šigati igricu. Ovo se upalio bez razloga sa četom četom s fona. Tako. To namestili sve što je potrebno. Ćao, šta se danas radi na ovaj igra su gaming uglavnom, što god budete stali. Lagani smo tako da. Lajkujte stream sve ko ne. Napišite nešto s mora i se žive. Duboko ilegali mali. Nećemo. Ti nemoj. Dobijete session ovaj na session i tebi vrate moj puno na sesiji lijepo proveo tako gaš dao ide sreti nova godina i Blaž Kovačić i tebi Blaž sretno ovaj dakle sretno ovaj sretno i tebi da ti gledate moj sretno svima vama koji gledate. Duboko ilegali mali. Nema ništa. Jesmo, dobro. Volim te neko. Što, kad si rekla da voliš prvi put, kad si rekla to. Daj mi cijenu gore. Ajmo palit po cestu. Druže, lijeti tuku te sad te u rubu, razpogamo je dečko tuče te sad te u života mi. Sad smo ovo gledanje, brate, dađeš do 2000 subscribera, više samo jako. Hvala ti sve na brate moj i tebi ja želim sve najbolje u životu, brate. Aldin, može raid, raid da će ko bude bilo više ljudi. Aldin tuti šta ima brate, šta nema brate, šta god hoćeš ima. Sretna ti nova nezeri i tebi brate moj.
Najsrećnije. Od svih da ti bude. Šta još? Čekaj, te refresham, što mi izgleda. Kaže... Kako si proveo novu godinu, brate? Brate, tužno. Šalim se, odlično. Malo pijano, ali dobro, vidite, sam se moren sa ovo, što sam jako malo spavao. Onaj dan kad sam prešao 1000, uopšte nisam spavao to veče. Uvijek, ovo ti. Ovo je baš gajz. Kuhaj, Kerkohov. Više sam ovako, da, vidio sam komentar, sam su ne, hvala ti puno, brate moji, s tebi žene sve najbolje, tebi i tvoj porodici. Svima vam ljudi. Nisam slavio s tobom. Kad će GTA 5 roleplay, pa bit će, ovo možemo tu igrati, ma da ja nisam neki roleplayaš, ne znam baš gdje. Go, go, go. Ali, bata popio helio. Plant, plant. Uuu, nisam vidio da je taj tu vrta, da dva lika ble, nema mesto. Kako se čuje da se čuje ulica? Steve. Fat, fat. Šta je dosta? Stativnim parama flexa i viglu me boca. Čutao sam, brate moj, sad ja mi... Beno je te pozdrav, brate moj. Veliki pozdrav za Beno je te. Gdje je Simi? Isto, nemam pojma gdje je Simi. Na neki lik. Svi mi žive. Selo, pored mene. Ništa, njega ne znam kako. Mislim, vidio sam ga par puta i to pričuli smo nešto. Ako lično sad da se poznajemo, brati, da smo gledali to, ne. Koliko je stream? Ne, sad ću vidjeti koliko sad zato. Sad je 8, to je do nekih 12. To je 11, 12. Da. Nešto gledam. Uljuo. Ora, tu smo. Završio sam.
Antutić, radi se radi se, a pa sad nema vremena, vrati, nikako nemam mnogo vremena da uzimam što radim. Rekao je da otac će mi kupiti stolicu za novu, kao mnogovišnju poklon. Tebi li sad? Hello. Wait, this kitchen. Znači, čom pare bude u biciklu. Duboko je, ja nema. Što sam uradio? Možeš me mučino. EVP, EVP, right, right, stairs, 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 EVP, stairs, EVP. Malaka. Saving EVP, saving EVP. One, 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 one. To je to. Duboko je da ga nema. Kako prste nastavljam ti na ruku. Evo obučena. Još me smaraš, još što je mislio. A jeste, sad tata moj. Ovo su pleta. Dete, možeš tati omaši. Yeah, right. Yes, yes, yes. Nice. Ja se pogledaj tira. A ne da li ću tam nas širiti. Nemam pojma. Bitte.
Hold on, hold on. Hello, Sam. What this fuck? Miktus Leo, pozdravite moji. Šta se radi kod vas? Pričajte mi nešto, kako je kod vas bila za novo i to. Bilo fino. Imamo lepo testiranje ko nije, idemo na... Na... Ovaj... Recommended. Napadamo recommended. Help. A, ovo je bilo glavicom, ništa, tako smo. Zlora, gde si, vrate moj, šta imaš? Šta ima kod tebe, vrate moj? Tu sam, kako je? Se živi, dobro. Lego ti strinko, nije. Ljubi vas, brate. Napadamo, ajmo 30 lajkova. 30 lajkova možemo lagano. Lagano, lagano. Mogu da 300, možemo da 300. A mi je ladno u rukama. Bilo obučena. A ne, može, kako me ubiti. Šta se tu dešava? Kaže, možemo i na jedan kalajka lagom, pa... Mnogo je. Wood embedded, too much more, I'm also supposed to. Tako. Wood embedded, nemaš da bebije, kozarevije, ođe i bune zavija. Ajmo na 30 lajkova. Žur. Ajmo lajko ti stream, ajmo idemo ka tom recommendedu što pre. Šta je bilo... To promaj, pa danas bude stream. Inače, ne bi trebalo stream do 10. ali ja tu došao sam kući. Ranije... S nove godine... Promenili su se ponovi. I onda sad streamam. Sutra kuvatim vremena i onda tako 10. Treći ujutro ja nisam kući. Bro,
čekaju sa 4 AWP-a napred. Ne, možeš mi reći da sam skinuo 15 health-a, pobudio sam u glavu, danas sam u glavu pobudio u glavu. Sve što želim. Koji ste spetar čunara? Aj, nome, javit ćemo te. Uf, nemoj se. Ovaj... RX 570, 8 GB RAM-a, Ryzen 3-ka, najnovije generacije. Go, go, go! Kako ti je rezolucija, koristi neko bolje? Pa ne, namjerno koristim ovo, brate, što mi je lakše da igram. Ne, lakše. Na nišan. Ja tu modu još nisam upoznao. A ne, mogu se 5 strana bude sput. Matej Radonjić, može pozdrav, please. Može, brate, naravno da može pozdrav, pozdrav, brate moj za tebe. Ako se novi like i stream, subscribe-uj se, pa notifikacije i čekaj naredni stream. Amka Jemco, može reklama, fali mi još 5 suba. Ajde svi ko hoće nek se subscribe kod Amka Jemca, Emco, Emču. Ja ću ti subom, ali ti mene. Dobro, već. Do čega ti fali još 5 suba? Ano, ako može neka kamera na Instagram, imate moj Instagram, pa me tagujte samo, lajkujte stream. Tagujte samo, pa ja repostam. Još 4 lajka, 30, ajmo ljudi, šta je ovo? Ghost Pose, pozdravate moj. Subo sam se bacio lajk. Subo si se. Sad si se upravo subo, Mateja. Onda mi narade subscribe, onda nešto zakucalo kad je ćali ušao na stream. Oto što gledam 1080 već cijela dana, a to mi je jako čudno, jer sam dobio 200 pregleda, a ni jedan sub. Znate, da su mi vjerojatno zahutali subovi. Ako si se upravo sad subao onda... A, mogu, ne znam, da kada me puca.
Šta? Še devet, ne razumim. Malka, malka, ako koji ima tres. Svi bude... Svešta. Joj, kako ona meni kaska. Jesam Vuk? Jesam sretan sa sabo, a vidiš da ne radi, brate, treba da piše 1081, ali neće, ne znam iz koga razloga, su zaboli sabovi. Ne znam, je li to free verzija, čega? Sada sam mislio na CSGO. Nije, ako si na to mislio. Refresh, bret. Najbitan ti je refresh, čuješ? Ja imam live subcount, bret, da ti ga tu. Dobre, ti druže, namoš 4 da je kam je pala. CSGO, nije free. Možeš platit, plaćao sam. Zdravo, Elena Krstić, pozdrav, a okej. Kuntašano, ne znam što je to tako, brate. Meni sad se subscribe-uje 500 ljudi, meni će pisati 1080 godina. Kogod saba da piše, meni će pisati 1080. Ajmo, braću, reklamirajte nešto, radite da... Što više ljudi da... Lajkuje, da upadnemo rekomendati. Pa ćemo onda lagano sve. Duboko i regalje malo. Kao da je zapravo program, da to nije. Ajde, evo sam mater. Jao, prošlo mu bukvalno pod glavu, vidio sam eto. Duboko ilegalni mali. Kaže ovako, sad ćemo početati. Kaže, ti si najveći, ne vrati, ti si najveći. Ja sam dobro, samo da promenim da ti to zabavlja za zubove. Subom. Subom se. Pa vidi, evo viš. Lepa rahuda, mi se sabava tu. Viš da je zavolao. A ček sad ću vidjeti šta je to, šta se dešava tu. A vidiš, ja izgubim i dobijem sabove, meni je zavolao onda. Dobio sam praviše sabova za kratko vreme i... Tu mu je jebalo kevu, čekajte. Ajde ovako ćemo. Nije
nije to zakucalo, vidite kako kad uzmemo ovdje, kad od brojeva, vidiš ovdje, od brojeva i sve po stignu od toga. Ne znam to što se sviđa. Sada kad će opet pogledajte, nemam pojma. A joko šta je ranj s ovim pištoljem, vi niste svesni. I clear. Nije. Nemojte me tovariti da se ovo opet desilo. Sada je fullscreen, evo. Gde Peter roleplay, please. Pa vidjet ćemo bići. Politič. Ili nabio nam u neku ime. Ovi je bilo. Nisam gledao, ali sam streamio pravi roleplay, pa hoću. To je opet, šta mu moji ovi koji kaže uživi se xd, jebika. Ne mogu ja da nosim debile, nosim na kontakt. Ja se sprdam, pa sam prvi, evo. Dokaz koliko svačenja igrači. Ne, može gore s petoru ljudi kad mi izleti, to mi je najgore stvar, ne znam koga da pucam, ubijem jednog. Kako ne znam, možeš gađati glavu svoju spevom i ovo. Koliko dobro igraš? Gdje je dobro igra mačnicu? Ko ti je idol od youtubera? Idol, baš idol. Ne znam. Ono, ostavim dosta youtubera, ali nemam idola. Laži da bi ono... Dakle sad ovaj... Kako... Kako to onog Joha, kojeg Joha najviše gledaš? Ne znam koji je Joha. A još nekako live, podijelite prijateljima. Da, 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 ti si Mateja, vidim podijelio, pa sam ti ja repulstvo. A ono, ovo je chill variant. Znate kako, obavijestio sam sve ljude, story imao, preko 700 pregleda. Da, da neću streamati, onda ja se vratim, tako kad ljudi ne očekuju jedu. I zato imam 5 gledalaca. Imam 5 umjesto 55. Aj jeba, mamo, još malo.
Kaže, srećan Nova godina, Nikola Bojić, srećan brati i tebi moj. Kako to nemaš nikoga? Nemaš utidola. Gde mi se joineš, brati moj? Ono pristupi kao, pa to namođimo kod će. Moram, ja nemam monetizaciju, brati, nemam ništa aktivir. FTV, FTV, FTV može reklama, može vrati kad se skupi malo više ljudi ću vas rediti, ono klasiku. Dođe 20 ljudi, ja vas redim. To što mene isto tako ljudi digli, tako da zašto ne bi ja vas. A morate biti složni, morate brate, ako kažem subitamo se, subitamo se, zašto će se neko i vam misli tako subit. Ne tovariš. Debi. Okej. Okay. Lajkujte stream, uživajte. Gamingu. Samo uvijem da lajkujte stream jako, zato što... Onda ja mogu sam. Ovo, jako je bitno da lajkujete stream. Subao sam se, to je to šef. Jebi ga, nećete se tu. Pičku materinu. Ne znam što me to vara, ako vi subscriberi vate kontent da bi došlo do vrate 1100 ljudi, evo ti. 34 like, ajmo do 40 dogovoriti. Opa, vidim nož. Bavimo ovdje. Ajmo lajkući stream, reći, ima 40 lajkova. Još te sanjam, još me misli vuku, kako prsten stavljam ti na ruku. Belom obučena, još te sanjam, a tuđa si žena. Lagani smo. I sad imam malo više gledati. Kako to da nema sramljenog youtubera? Pa nemam, gledam ih dosta njih. Ima ono koje volim da gledam jednostavno. Pratim svaki njihov klip, ali nemam sad idola nekog. Jer streamaš svaki dan da znam. Da, ali sad će biti pauza. Gledaj se mi ono. Kako iskido live, brate. 2.3k pregleda jebate. Prošle live. Ma je to tako uve, brate, jedan live ima 300 prijela, druge ima 2000. Purple check. Check the pot. A ne, ja mu ga gledam, gdje će pasti moto, da ne uletim u njega. Samo lajkujte stream, jako je bitno ga lajkujte. Još te sanjam, još me misli vuku. Kako prsten stavljam ti na ruku. Dobro da vam ovaj Fortnite batu.
najgore što nije loše trenut, ono što masa ne upada, razumem. A ne, možda ja gledam, vidio sam ovdje dole, ne sam susro. Rekla, ja želim da se, sam, da te pomogim se ovo. Da se podivim. To ti nije bitno, brate, kako se dižeš. Bitno je da ljudi čuju za tebe, onda ako čuju, ako im se svidi kontent koji radiš, njima, oni će ostati, razumeš? Kontent će ja biće postavljeno, imam prosječno 20 levaca. Na 1000 sube, to ono, okej. Okay. Sam sve, da radiš ti, mnogo treba vremena, ali baš mnogo, brate moj, što znam jer sam ja tako bio krenuo. Ne, buraz, izgubiš volju za time što radiš. Ti ono kao, trudiš se, nemaš podrške. Podrške ti je najbitnija stvar. Tamo sam da spomenuo svi dolgu sada pa većina što su oba to ti to laga. Samo peči. Nemoj da staviš, ne posustaj na hejtera, veruj mi. To ti je moj savjet. 3 meseca, pa dobro, eto ja za mesec dana imam 1000 sub. Normalno nisi pomagali, što jeste jeste. A zato ja pomožem vama, brate. Nemam periju kuras kad mi je čim će 20 ljudi, ovaj ja krenem da dižem masu. Ajmo lajkuj to stream, ajmo do 40 lagano. Još se sanjam, još te misli vuku. Kako prsten stavljam gdje na ruku. Jelo. Jelo. Mamo nakon. Vidio što sam... Thank you. Molto. Ali se... Ma ne, možete ti bure, zlik se. Moja pesma, hejte, sve pesme. Koji si prvo? Šta kažu? Prvo da nađeš me tu. Možeš mi si ime tvoj kanal naš. Buraz po 4 flasha i 2 smoka, ono... Ono u povodnji... Pala su. Oni ste drop. Vidite.
Neću, bro. Green change, AVP. Bada stolic kopter, donirat ću ti za neki dan. Napušten već. Sve da... Što baš za stolicu, brate, pogledaj mi stolicu pozadnje. On cijeli, pre 10 godina, kad su torio Vitor, gledajte, kupio ono... Pogledaj mi, nema naslovom kod čovjek, gledajte, lidi mi propadaju, boli me ovde, brate, i kod gledam komentari, četam fune, onda vratio da se... Ovo, rekao šta? Šta je, ona stolica... Nema se ovdje. Bi, bi. Ovo je baš na ti materi, bi. Tak, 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 bi. Nice info. Hoću čisto me najbolje ulao. Što ne vjerujem baš da bi gađao ovde buraz. Da, idem ga, igram ga već sam ovaj. Ima igre glavno, vidjet ću. Razmislit ću se posle ovog gamea sa sve igre. Šta je radim, zovem bombu s 4-4 metra. Ovaj momentak me pred glave prozvojio života mi mogu. Ako nije, ja sam pedar. Moguće šopet na belu, brati, su realni ljudi, brati, šta radi. Ali ih uštrujemo, da ih barom stivamo, ono izjednačno. Bi, bi, bi. Defuse. Što ja sam spalio sa metak, te sam lajko. A još 3 malo 40. Čiči da pa nema ovog youtubera, bolje da mi pomogne. Da skupim što više ljudi. 38. Tipo kod usana doniramo dolar i onda... Opet ću opet ja u glavu izgleda mora. Ček, te jedin zvijek vam jaja kući, treba da imam. Ču mi vidite mi to. Još te sajam, još te misli oko...
Tako je sten stavlja Vim po jaja. Otkud lavi, pozdrav šta je nova godina. Phantom, brate moj, najveći si. Otkud lavi, brate. Vidi, ja sam stavio na Instagram, brate, promjena plan. Danas mogu lavi, možda sutra lavi. I onda, pošto treće, nisam kuće, malo sam se preračunao. Pusti mi mane u pičku materiju. Sad ću ja doći. Također vidite. Dok je li sad ću na gojene. Sad će tebi vam pomoći. Možda nego sigurno, kaže, idem doći ću kasnije, ajde brate moj. Lajkujte stream, ajde, lupat ćemo ajde to pilaćine, vidite, lajkujte stream. Znači ima tu 4 komada pa ćemo mi, idemo da li će sajan ući, idemo neće. Znači ja da pokucaj na live, moramo braću da bi se podijeli malo, gdje si Blagota, znaš nekog youtubera možda, znam, nam dosta njih. Gdje si Bođanac, šta se radi brate, lajkujte stream, molim, ljubi vas brate. Dosta bi mi to značilo da pomoglo. Ovako. Kako se zove, čekajte. Halo. E. Ajde ga ću malo kasnije. Ajde. Halo. Da li to je prvi deo? Pa gledali smo prvi deo. Pa dobro, ajde ćeo da se starimam sad. Ćeo. Dajte, sve će mnogo je na bubu lepa, sresna, mnogo je na Milano, da si mi živa i zdrava. Šta još? Kod Sajne, ma te Sajne brate, Sajne mi ne bivam sad izlađe iz LOL gamea da radi, to sam nije šta Sajne, Sajne sad radi. Tako mi zanima. Još 50 dinara brate, šta ti kažem Petr? Šta sada Sajne radi? Uff, ovo je pravi deo, ovo je pravi deo. Svi hashtag lag, svi hashtag lag. Bakšiš? Svi hashtag lag. Ajmo burazno. Svi hashtag lag. Čez valajka. What the fuck? Bago je igrica, ja vam kažem. Bago je igrica. Jeste, dva put padnem s nebesa i umrem. Jel moguće ovo? Dobro, aj sad, ovaj bi me još i ubio pa sam susro jadan. Rekao, aj bolje sam da se ubijem nego on da me ubije. Ali onaj prvi put, brate, what the fuck. I to u tri gejma dva put, jednom padnem... Gdje si, brate, to je tasteless. Pa tu je Tesla sad, i Sajan je tu isto tako na taj način. Sajan, sad ćemo kod Sajana, idem kod Sajana. Idem kod Sajana. Ču mi gleda Sajan to ovdje. To je to, hello, mince, šta se radi, gdje se tam? Šta se radi?
Nisam ja pročito. Vidite ljudi, pamlju jaja. Pamlu, lol. Dva brate, baš mi je diskulirao ako fino. Bacio je kao hvala ti brate, to je to. Ne znam ko ima da je tih youtubera većih tu. Ne znam ili brate kad je lupam ja iskreno. Baš mi je zanimljivo. Ne znam što, ali mi je baš zanimljivo. Lajkuj ti stream, dao sam ja na najavu, dao sam ja na najavu, rebila, ne liš. Imaš 3 evra, pa znam se da od svih ovih donacija koji ih vidite. Dragi onda 1k, sam da imam. Šta sam teo? Da, o... Subi sam kanal, ja sam gdje smo tu. Šta će ti igramo? Ajmo, na 50 lajkova lupat ću još jedno jaje, mislim je prvo jaje. Na 50 lajkova. Još 6 lajka, ajmo na 50. Da se će budemo live. Ajmo mir. Može, ićemo mir. A ne znam vidjeti da je streamom, tamo je stvar. Čemo sigurno čekam 50 lajkova da odvarim jedno jajce. E, ima još 5 lajka, treba još 5 lajka, ajmo roknuti. Petrović Marko, može povijest, može pa to me zašto ne. Ovaj, samo još 5 lajka i lupam jajca, pilećine. Od pilećine u glavu lupam. Šta se radi? Kako se zoveš logo? Uho 4 tiri. Još te zanjem, još me misli vuku. Kako prsten stavljam? Ajme još 4, još 4 lajka i ja odvaljam ovo. Što ne mogu sajma pitam? Pitat ću ga za jedan. Evo, sajna je dobio. Evo vidite, jaja.
Ljuta pa... uuu... Može i to. I to je... Dao je dobro ideju, dao je dobro ideju. Dao je dobro ideju, iskreno. Petar Petrovic može biti, može biti. Ajmo svi like. Ajmo. Nije nešto, zanima me nešto da pogledam. Ovdje. Šta? Možda to ovo nije realno. Brate, ja kada uđem ovdje, piše mi jedna stvar, uđem ovdje, isto, na istu stvar uđem, brate, piše mi dve različite stvari. Ono, šta je ovo? Ne, brate, moram ovdje YouTube studiju. Strašno što se dešava. Pustit ću sad, čekaj, samo trebate da pogledam nešto. Meni ovdje piše 1084 pratioci, ovdje 1080. Znači su mi zaborali pratioci. Sam duh, vrati vijel, moram vas... Aj, pisa nešto pričamo, a koji si? Kaj to še, brate, novo ovdje... Evo ovdje si za ovdje, taj... Šta će sad igraš? Šta hoćete? Ma iću vam igle verovat, ti smo s prdom smasom. Turururu, ajmo lajkuti stream reći ovo. Gledaš ti kasnije chat, pa zato što to mora tako ima delay. To je to. Na 50 lajku ide prvo je, tako da, ajmo. Tako. Nemoj da me tražiš, za tebe sam duh. Vrati, pijem one noći kad sam plako. Zakleo se za uvek, bit ćeš mi drug. Bože, ne ležem da verujem u nju. Priča da mi daš i ja je voleo ko lud. Spam, srce za majke msije. Ajde, može, može, srce za majke msije. Majko njo. Bez tebe ti drug. Zajedno smo gurali, imali smo krug. Presekla si iste i zabrala drugi put. Da glava mi pod vodom udavila bi me ja nju. Volim više nego sebe, Bože, veruj mi. Kunem se da tako je, znaju to svi. Uvedalo se pogleda i reci mi. Kakva si u stvari, sad znaju ko si. Neka vide kako ne umeš me voleti. Pogleda si mrati. Sržnim sa sobom nosiš. Želiš da osjeti šta osjeti. Voliš da lomiš sa delove, voli jer ljudi te ne vole. Godinu dana me tražiš, htjela si majka pa evo me. Misliš da loš sam čovjek, misliš da reči me ne bole. Previše volim te znaš to, u suzama čitam ti mailove. Svuda blokirao te ne mogu psihički podneti jebeno steglo me. Na kameri trebam da smijem se, da stojim visoko ko neboder. Znam da za mene te pitaju, govoriš svima majk sjeboje. Kako me slaba promenila, jebem ti da čuje nekome. Koliko noći sam proplako zbog tebe jer piješ jebene lekove. Nikada nisi razumela mene i kako sad meni tu preko je. Živa je istina kada kažu tako blizu, a tako daleko je. Reci svima šta si rekla meni, istinu otkriti teško je. I onda kada su te istukli, sve preko mene to prešlo je. Kroz koji sam pakao prošao s tobom, zašto te čudi što ne stoje. Kaže, aj igre Zulu, brate Zulu, ono igraći Zulu ako mi plate na gore. Nešto me boli među ja digam. Ako mogla si da odeš te tako, nemoj da me tražiš, za tebe sam duh. Vrati film, one noći kad sam plako, zaklela se za uvek, bit ćeš mi duh.
Evo, Leo, ko lud. Ovo može isto. Šta ćemo da radimo? Ne želujem im ja, vrati. Ovo ja pišem za uli poruku. Pitam. Majke mi si... Ljudi, znaš kako ćemo? Znači, ja idemo ono klasika. Što mi ključiš monetizaciju? Ne mogu, zato što mi treba 4000 javnih sati. Šta sam trebao? Da, šta treba da uradim? Da. Ovako, moram ići Alt F4. Da bih mogao da upalim, da bih mogao da upalim omegle. Idemo malo na omegle. Tako da budite tu i sačekajte samo i to je to. Noće ga sam plako, zakao se zanu, bit ćeš mi nu. Koliko ti sad ti fali mnogo, imam 775 fazu. Sam da prebacim se tamo u megle. Aha, znači, što je ovakav broj, moram da smanjim i se. E, to je to. Na koliko što imaš, ne znam, do 12. Sad ću se samo što mogu. Mogu. Čački, ja sad imam 700 sati fazon. Ljudi, tamo, možda. Mama. Ajmo, da 50 lajkova pa lupim jedno jaje. To je to, vraću. Vidjet ću. Ajmo, 50 lajkova, čekam 50 lajkova. Još 2 lajka samo. Ajmo za to vreme malo me gleda. Čelavi, šta ima? Kako ste? Evo, e, imam pitanje, mogu da dođem na tvoje kuće da stavim ovo, kako se zove, stavim ono, izašli ono za penu za prijavanje i da ti ovako, da ti obrijem glavu, ne mogu? Jeste da, čao. Ćao. Što sam paro sjedio? Ne možeš? Ćao. Stigao. Stigao, kaže riba. Kada me čekala burza, onda si stigao. Ojo. Ajo, koga možete da reklamirajte me na Insta. Mislim, reklamirajte moj YouTube kanal na Insta, pa ću ja vas da ripostam. Čekaj, moram samo stavim. Može forum isto za ovim, pa ne mogu da se zapetim za ovim srednjim smatom. Oću, čekaj sam.
Nemoj da me tražiš, za tebe znam duh. Takođe, mi niste izborim šta sam hteo, brate. Zemlje telefon u trenutku. A, možda šta ste vam pisali? No, sjepao si naslov. Novogodišnji srtrem, ja sam taj. Leti. To je to rešeno. Yeah, I'm fucking MC. Independent shit. Stop what you sick, bruh. Micah sick, Micah sick. Gang, gang, gang. Na Micah sweepy bang bang. Jer previše sam čudan, jer previše ih jebem. Ja solo independent, ja moro da se sjebem. Da budem tu sa gde sam, yeah, I'm a giant legend. Gang, gang, gang. Na Micah sweepy bang bang. Jer previše sam čudan, jer previše ih jebem. Ja solo independent. Tržite, brate, svi su na subovima i radim da te to vrame. Like, stream, dođemo rekomendati. Nikad ne pravim se važan, emocije više nemam. Zato previše sam prazan, igra džungla je sam tarzan. Jednom uđeš nema nazad, vidi izdali me švicu. To je samo jedna faza, koliko sad ima... Šta se radi? Šta se radi? Ništa, ima kod me. Sreću nova godina. Hvala, brate, i tebi isto. Ono moje. Nemo što će ono moje. Ću pokazat, tu su lazy bell manuni. Imam čuša i vojaza. 11 dina radnog staza, 110 milija da mi baza. Drugi mogu da ga puše. Ćao. Ne znam drugo, ja sam takav. Kapuljača mi je na glavi. Veruj mi, dete sam rak. Preti nemoj to da rađe. Potjepat ću te ko baraka. Tu 24 sam zaza. Samo štima, samo štakam. Svako bi sada na majka. I'm a crazy motherfucker. Gang, gang, gang. Sweepy bang bang, jer previše sam čudan, jer previše ih jebem. Ja solo independent, ja moro da se sjebem. Da budem tu sa gde sam, yeah I'm a die legend. Gang, gang. Odakle si? Odakle si? Ork band, gojem. Ko si gojšt? Me čuješ? Ko si gojšt? Godište, godište, godište. Napiši u chatu. Kako to je, može bi pitao što. Nije. Svi me, brate, mešaju s njim. Ti streamaš? Ti nešto, ne. Ja da. Daj link da vidim. Da te shareujem, brate. Jel ti isto streamaš? Ma ne sad, ali opšto streamam. Koliko imaš sada? 255. Ali ne koristim ti baš YouTube, imam i na Twitchu. Aha. Na Twitchu koliko imaš followera? Malo imam i to. Pa ti si dobro, brate, 10 točka. Evo ti like je super. Aj, hvala ti, bete moj. Ništa. Šta ima kod tebe? Ništa, evo, chill. I tako. Ništa, bete, onda vidimo se ovo, tražimo neke žene. Ajde, vidimo se, pa ste. Ajde.
leti prema njima, onda biste čuje tik tik pam. Lobanja im putaju ko tikvica, 20 na krvi svuda i špica. Oči zabada mi nekoliko iglica i zbliza, čini mi se kao igrica. Sve smislim sam, tek šiš pisan. Kad je šak, tu ćemo se dovoriti posle 10 kolega. Kad se vratim, ako ful. Kako je 24 sata na stream, to je 10. 10.11. Ajmo lajkati stream, reću. Je došlo sad 50 lajkova da upim jaja. Hoćeš gel da nam meciš frizuru, ko se ti... Ne mislimo ko, a sad ti... Mogu, bro, njima baš nije dobro. Pa ćeš nemoj to da radiš, pa cepat ću tako brak. Master Roš Puz, pozdravajte moj. Misli samo, gledajte, ima 51 like, znači da je vreme. Vreme je... Za nove pobjede. Pobjede. Onda će prvo po muško. Prvo palo. Zim sam te svi tam izdisam. Eto, ja je lukno to. Idemo dalje. Za ne igre za jeta. Pa možda, ali ne sad trenutno kažem ti. Kad uđu ljudi, pa ću da je na Instagramu. Zavavi me. Gameplay jeta. Evo me. To je to, brate. Like u stream, uživaj u sadržaju koju vam ti pružam. Šta je bilo? Au, brate, mali pubertetlija si opasan, ja sam imao tako... Mrš. Bož, sad čuješ što ti radi, brate. Strašno, nego se sviđa hitu i drma hitu, brate. Strašno. Imaš ti ovo... O, Janko! Gdje je Janko? Pa nije Janko! Janko! Gdje je Janko? Gdje? Janko! Beži da su bitu. Ja sam njako da sam rajke druže, ono. Bajro, sine, da si vidio to. Stvarno? Jebote, lep. Stvarno? Ej, čekaj, čuj pjesmi. 3, 4, sa jebe vam srpsku mater. Dobar dan. Dobar dan. Kako si? Dobro, ti? Isto. Ko je to? Poznat? Ne znam. Čekaj, jel... Ne pokazuj. A što neći? Zato što poznat. Što me jebeš onda? Ajde, poznat. Jesi ti neki YouTuber onda? Ne. Eto. Nije YouTuber. Pa, otkud ja znam.
to je, zašto ovo, zašto ovo ligo koče ovi drugi, to je do njih, brate. Ajde, da gotovo navati neku dobru ribu, uuu, pa oću. Znači, sam izdi, sam izmiksam. Ne imao sam neki komponent. Pošto ću što mas, brzo oma se prsa života mi. Kao gangsta reper, imaš Jorgan Rozi. Ne razumem. Lol. Ajmo neko stream, nemo kako me ne dovoljeću. Miksam sve sam izdi, sam izdi. Dolazimo kod desno do časku, okej? Dobar izdor. Sve možda bude do 11, braci. 3 sata live dosta, do pauze dosta. Ja sam vidjet ću, brati, kažem. Morate like od stream, like. I ljubavi, ne zovi me, ne izgužem. A, uvalci će. Vraci. Ne razumim. Ma ne razumijem ni ja, brate. Ovaj internet, ovo ti je. Opa, magija, magija, magija. Magija. Čekaj, čekaj, sam sveti kako to radi, ovako, zmija, ćao, ne, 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 ti si dobar, što se kučite? Šta je bilo? Ćao, Janko! Ko? Ti si youtuber? Da, con, ne, kako baš? Cone? Youtuber i ti meni izbaci na YouTube. Dobro. Da? Da. I ja mene pu u glavu. Si dobar? Šta kažeš? Si dobar, pitam. Evo ti YouTube kanal. Može kanal. Blagota. Ajde, ćao. Kako ma se ovdje imamo propolite, druž. Ne zovi me. Budem tu sa gdje sam, yeah. Ljudi mi govore kako ne repujem više kao pre, brate. Pa sam mislio da je vreme da im dam jednu traku, brate. Yeah, Mike MC. Previše sam bolestan za vaše uši, samo buši, rušim reperi suši. Drugi svet ne znaju ni gde su ušli, nuklearka plane kad izbacim new shit. Oh shit, full shit, 93, cool shit, tameri mi uvek viču, nikaj uspjet. Da li je moguće tako da gida i da druge ubi, Mike MC s druge planete bi ga zlastim zubi. Check, samo da kažem ne može niko da stvari mi flow. Idemo pravo da svemira nebira nebira palim i to. Ne može niko da veruje Mike ne radim to. Marshall mi dobra pokažim to. Dođi mi nekada pucam bra, roknem ko grom. Mnogi mi govore lučem, a opet je on. Jebeni van zemaljar, da opet je sklon. Repere u crne kese, proklete ton. Subotica 024, kvad peti. Mike MC, letim, svi su mi na meti. Svako preti, 2 miliona, ne mogu da znam to. Nesti, imam vesti, sedi tu se smesti. Hoćeš da me disuješ pa, ajde gde si. Previše si mali, drugovi ti smešni.
kako baka prase kaže, sve ih reši. Dolazi po nama stroj, obrni broj moj, kameleon treći sloj, fantom, pazi boj, kvazi boj, ako te ne ubijem ja stoj, ubit će te kornoj, reperi, ovo vam je pornjoj, tvrdo korno, fu, lirički, kung fu, hejteri histerišu, obucite bolje suknju, reperi čuju me iz nekako. Ćao. To je dete. Rani odmah puknu, rime vilice ti šutnu kada vokali buknu. Nove nivoji moji, fako se boji, reci mi koji ti idoli tvoji mogu da pokidaju. Evo stojim, čekam brojim, čekaj, stavim ih na mute, kam ik... Ćao. A možemo to horio skip. Kaze boing sam, chat sam, motherfucker going ape on the shit flames. There are spit names on our shit games with a clip. Brains going lit, wordplay sick, you ain't saying sick. Eat a fucking dick, little boy, I'm a fucking bitch, fuck me with a stick. Nema stajanja, kajanja, robot sam bez napajanja. Čujem lajanja, lajanja, studio nema spavanja. Fizika rime spajanja, mikrofon bez odvajanja. Mogu početi klanjanja, bra u svemiru sanjam. Ja ima hemije koja mi nemre premije. Ja ne ginem da prekinem, ja ne bine, ne gotiviš me jebi se. Samo malo treba mi da prođem breze jebi se. Dolazim po tvoju glavu, vati rime spremi se. Mortal Kombat, multi kill. Mene tako da brate moj, tvoja riba progutala bi ga čupa čupsi. Evo crna ruža tvoje fuksi, pukni ljubomara, čeka te komara bro. Ćao. Dakle ste? Dakle si? Ne čujem te. Novi Sad, ali ajdemo u Smederovo sad uskoro, od 7. sad u Smederovo. Gdje si u Smederovu? Gdje si u Smederovu? Koji deo Smederovu? Načujem te, nešto načujem, života mi mogu. Ajde priča, koji deo Smederovu? A koji deo Smederovu? Zabada kamera. Kasno da ovo na početku. Ajde si pa me zaprati, ba daj mi instalama. Užij, samo duži. Čekaj, to ću vidjeti. Ovako. Naništi ovo. Sad... Anastasija. Zapratio sam te. Ćao, ljubav. Bože, bože. Ovo je Sodoma Gomera flow, nemoj na mene više nikad veli, ne treba ti to, ime ti ne spominjem, znaš ti dobro ko si bro, snimaj tvoje lomove, volove i sa tobom nosi to, pljuješ me na live-ovima, samo seri, mene zovu srpski, Eminem, tebe Mariah Carey, seči vako Wolverine, ali dolazim ko Freddy, tvoja noć na mora faso, samo reci kad si ready, upozorio te, evo, neću da te štedim, snimi diz, da ti karijera zbog mene izgledi, možete mi pretiti, ali ovaj dim ne bi ime, mi ne uzimaju usta više i odjebi. Kaže... Kako je to kad gleda 1000 ljudi, pošto ja tako imam 100 subotu što sam ti rekao, nije meni levo ne izdužao ti 1000 ljudi, levo me je... Nisi na prilaj, a hužo me najviše levo 500 ljudi. Sad ja se bojim. Ovo znam da nije kopirajtovano. Da ste operatovno. Ovo da ste operatovno.
Ovo nije. Može, niste imaš u opisu. Ajmo 60 lajkova. Ne znam, da li je ono vas. Ne mogu da znam, ne mogu da znam, ne mogu da znam, ne mogu da znam to, ne mogu da znam, da li imam vas ili guram ovo sam, ja ne mogu da znam, ne mogu da znam, yeah. U plesu sa džavolom, ča ča ča, hoće da me ubiju, bra bra bra, zabole me kurac, kurac takav sam, samo svoje puram, guram nakaza. Kaj znam pokrinam, zatvorite me Alcatraz. Jesno mi su miševi albatraz. Ja sam nešto više vi zaraza. Ne mogu reperi da me skapiraju. Pljuju me, a mene imitiraju. Držim ovih toga, demoniziraju. Ubiću ih preko noći, samo neka me nerviraju. Ljubav te odmah bra, jer je bena možda ne može ni poki tako ja. Ulice vole me, ljubavi gole me, svaki fan mi da. Volim te fanove, svatko sam dobro. Armija je bra, pazi. Hejteri govore, treba bi stati, ne mogu stati. Povrati ko sati, da mogu ih klati. Koliko je sati, to treba bi znati. Šamaram sa parama, sada me plati. Koliko da poki, da mišlje, da shvatiš. Da ne može niko da radi što radim. Ljubomore, ne volim, takvi se gadi. Ne mogu da znam to, ne mogu da znam. Da li imam vas ili guram ovo sam. Ne mogu da znam. Ne mogu da znam. Ćao. Ne mogu da znam. Dokle si? Srpska Mitrovica, ti? Novi Sad. To ne mogu da znam, da li imam vas ili guram ovo sam. Ja ne mogu da znam, ne mogu da znam, yeah. Budućnost čisto na kokaina, e, mao kokina. Nebitno su pare koja kola ima, e, samo nas primam, mao maš fila, fila. Aj su manika, ima stila, moja braća si su krila, krila. Ceo dan flex ko da imam krila. Počeo sam da letim upo samu viru. Nemoj da me diraš, neću da te diru. Glasovi u glavi ko da svira lira. Zuj mi, luj vi, samo svila. Hoću svoju milu, dve tvoje lila. Diluju se pilule, slika sira. Kad nisam bio niko, reci gde si bila. Nema više srce, kurvo, ti si kriva. Da li imam vas ili guram ovo sam. Ne mogu da znam, ne mogu da znam, ne mogu da znam to, ne mogu da znam. Da li imam vas ili guram ovo sam. Ja ne mogu da znam, ne mogu da znam, yeah. Ja ne mogu da znam to, ne mogu da znam. Da li imam vas ili guram ovo sam. Ne mogu da znam, ne mogu da znam, ne mogu da znam to. Da li imam vas ili guram ovo sam. Ja ne mogu da znam, ne mogu da znam, yeah. Ćao. Koje su godište? Lepo, dakle si? Kako tu promeni, brate, glas? Kragovic. Pa ko je da Kragovica? Jel ti blizu aerodrom? On je copyright on, mi mene tovarite da on je copyright on. Pa ajmo rock'a manje.
put, sad ću. Nešto baka sepa. Ček, pa što mi to nije rečeno ranije? Baka sepa. Pa nije stream, je prtri najde posljednji put, brad. Ajme se otvoriti. Pali da, pali da na bonton. Posto praznika parita, ko ti prazni konto. Mazi se, a da nisi ni skonto. Ostane bez svega, konter da si je smoto. Nisto, vrati, koga sam sad prošao na Omegle. Kunam se ocen svojim, znači ocen s kunom. Klinca sam našao na Omegle sad. Klinca, rapera Klinca. Ukavno, vidio sam u kosu, vidio sam ga ovako, vrate. Vidio sam ga ovako dolje, ovako, vrate. I sam nekako izgleda Klinac, brate. Ne pozadnje mi je bio neki studio, brate. Šta? Šta? Nije copy pesma. Ne može biti copy zato što nema kontaž, nema licencu. Moram imati licencu da je kopirana. Vidiš, piše samo slušajte pesmu, umetnik, ne piše ništa, licence, tako to. Čekajte samo da vidim, da refresham što vidim. Ajmo zvojiti taj lajkić. Lajkić. Čega da se boje? 99, žena da me boli. 99, da mi ljubar voli. A ona da me boli. Pusti je dje, ma se puno čeka. Jer mala pije kao da je 95. Pusti je dje, ma se puno čeka. Dobra, guva, opasnuti slivati kao u gudru i vladu. Duša guzu ti snimat na ugledalu nadu. I duša ti još se pališ na belaje i vladu. Loži termolin, to šta mene i dragu. Mazlo ne pojio koži i topio bi i sadu. Pogledi ti njaju kod dimu bi u mantu. I nakon tebe saku vidim ko ide relevantnu. Ej, pazi da pa ne znam za bontom. Posto praznika parita, ko ti prazni kontom. Mazi se, a da nisi ni skonto. Ostaneš bez... Ćao. Ćao. Dakle si? Iz Mladenovca, ti? Novi Sad. Koji si godište? 2001. Lepo. Ti? 2002. Izgledaš mlađe. A, jebika, 0-2 sam. Mm? 0-2 sam. Lepo. A, šta ima kod tebe? Ju, nema ništa. Kako bi... Na Reuteri uglavnom čute i sam... Sam smaju. Da, ništa ne piše. Ne piše. Da si pio za novu. Uff. Ne pitaj mi. Odvaljam se. Da žurim. Mislim da mi treba jedno dva dana da ne pijem ništa da bi imao 2 promila alkohola u krvi. Ja sam bukvalno nisi su alkoholist da zadovoljam sam. To mi talent skriveni. Ćao. Ćao. Pozdrav. Pozdrav, ovo je. Tu masu tako ima 6. Gasira, mislim da to nije gledan. Treba da mi treba da kupirati. Smiti. Nije, nije nije. Znam da je Simi puštao, brate, te pesme. Znam da nisu copyrightovani. Simi nije da bi copy, brate.
pa ću ti brzo u novom angelu, a vreme je ispala dinem moma. Ajde, dođi! Ćao! Uze barevo. To si ima. Kad ćeš digneš neki telefon? Govorit ću. Oko pola. Zaću i radio i Nikoliju. Ja sam kroz ljubav u ribu što je prošlo. A tak tijelo gori kada obuče najke. No kako je? Kaže. Ko ima za... Nema zadnji tvrs i prema A sve on je gledao. A zašto... Čekaj, spitan nešto. Zašto bi onda on gledao koja je pesma copyright na Imperiju? Došao je ovako, brate, ušao je pesmu. Maja Berović, Maja Borez, iskrolovo je dole, gledaj da li je copyrighto. Ne rekao, mislim da ovo nije copyrighto. No, zašto ako ima zadnjem s njima, vidiš da je Imperija, zašto ti gledaš brzo da li je copyright ili nije. Sad ću neći da li je ovo copyrighto. Ovo je sve što sam puštao. Znam po čemu ću znati. Ujebot, možda i jeste copyrightovano. Baš gledam po nekoj pesmi. U da, copyrightovane su ove pesme. A mi neće obrisati, opušta, neće biti obrisan stream. Zato što ću ga, tamo gdje su pesme pušta, ne mogu samo da... Onda da ih ojebem. Pošto njim ima pravo tu na YouTube. Da mi ne bišu kao cao stream, imaš pravo samo tamo gdje se pušta pesme. Što ne pošto gdje brži u tom. This is okay, this is okay, this is in the gas, urezli zamo gas. Evo vidite, i ovo isto, ima pesma, album uvetnik, zanicirani bili muzik, začunkite kom, eto ti. Znači, ništa toga, a ovo. Big Long Records. Pležemo loko. Big Long Records. Bade slava i kučke, uzet ću obe ručke. Brate, moram da uzmem, a ti me gledaj kukuče. Šta pio sam je učio? U glavi vidim jasnu sliku, imam jasan cilj. Mi smo prave glave, znači platinasti smo ti. Kaže, želim blindirani Audi plus za njega garaža. Pravimo, pravimo pare bez dana. Na dvoga staža, kad se neko puči bruda, uzmi kuciga. Al ne možeš da mene, ja sam institucija. Ne kričaju šta hoće, ja sam revolucija. Ja, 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 ja. Došao sam da pravim pare, a ne da poziram. Uvijek pored mene rave, uvijek sam predoziran. Sve te lude glave, sve rebere prozivam. Samo da se pale sprave, volim kad sam gomiran. Pare za uvi kučke, uzet ću obe ručke. Brate, moram da uspem, mađi me gledaj ko kuće. Zabio sam juče, miša nisam to danas. Prava si glava, ako si sa mnom do sad, da, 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 da. Oči, piti ove ide. Niks, vrati što si ušao, a čekaj. Ali tu isti niks, problem to. Ali tu isti niks. Navarujem da je isti niks, ali ima jednog udara koji je niks koji je dobio moderator, kako što piše preko ovo, brate, ako ima moderator. Biće giveaway 10. Kada upam 24 sat live stream, tad ide giveaway. To je skjedba, nemoj da si pička neka, ima da se gruva jako dok se nadobije tekme. Šta gruva? Pusti Deodoru, pusti ako smiješ, ste vi ludi. Neću baš da mi obriši cel live, da me načujete ni u jednom delu live.
Nama da što je slajko. Niko neće pravila bebe. Niko neće pravila bebe. Ajmo rokovite taj lajk. Tačemo brzo ja i ljani. Gdje da budu mjesto normalno da me, da me, da me limču. Loko, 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 kismo loko, loko. Ajmo lajku crnim den Tag, ja. Natürlich besessen. Unsere Crew geht niemals nach Hause. Jukebox spielen, singen ohne Pause. Tanzen und springen, die Crew ist verrückt. Geh ins Hotel und sie wartet gewillt. Egal wo wir sind, EU oder Balkan. Nun wollen alle ein Stück von uns abhaben. Wir haben gezeigt, dass es Rookies drauf haben. Wenn es dein Mut kennt, wir sehen eher aus. Wie dann ist es? Na gut, morgen was war. Und dann ne rigor, nu știu pesme, nu știu disco trec. Što ples pred stana. Što masa ba izbeg. Halo. Da. Što? Koliko je vas tu? Aj, slušaj, sad čekaj, moram gasiti zvuk na streamu. Sad čekaj samo trenutak. Izvinjavam se, morao sam jedan važan razgovor, da je došlo do promjene plana, stream će biti uskoro završen. Ali ne baš uskoro, što neko treba nešto da radim i to se izgleda pomera. A dobro, ako ništa batio smo barom neki stream, ono, streamiš neki lagani. Čisto ono kad budemo lagani. Ajmo lajkujte stream, lajkujte stream, ljubav je brat. Joooo, nispao mi slušati, da li da gasim sad stream, a bolje. Rek se zato što mi tako brate napadnem. Može reklama Marko i Vule, pozdrav za vas svetom, subscribe se na Marko i Vule ako hoćete. Lajkujte svi stream, ajme da izgledamo ako je moguće do 60 lajkova. To si imam 60, da. Hajde, ljubi vas, brat. Ne, šta, ne. Ne razum. Neko ne razume, ali, aj. Čuvate, da sam štedio te pare od donacije, ih nisam trošio, imam 46,
Sveš pet, brat. Juj, ja sam retard, imam burza, ne trošu se na rad, stanim dvor, kupio sam igrice i to, brat. Nazim sam što sam to radio. Like, ne ga slijed, moram ga slijed za to. To me je stvar što moram da si imam nešto redalarajem, ali... Vjerojatno, ako nadam sutra vreme, bacit ću stream, ako ne... Onda onako trećeg idem. Znači 10. me čekujte, jači nego i kad se vraćamo. Zašto rošiš? Ne znam, brate, iskreno, to nije sam i ja drugim ljudima. Čekaj, kako mi ispucala usna od hlemoće. Ala. Šta vam kažem? Čekat ću me da dođu do 2 sata, varam stream. Ne znam šta mi vam rekao, ono... Zašto imam tu skin jacks? Ne znam, tako mi pravi dizajner. Sve ko staje heroje zlo, ovaj mi je rekao, kog je sve ko bilo, kog nije bilo. Najbolji, to je bilo to za ovaj stream, ako vam se svidio, lajkujte ga, širujte i subscribe.